Ja sam Milena Mitić, direktor zadruge grada Cvoće iz Gradašnice kod Leskovca. Udruživanje i zadrugarstvo je neophodno za opstanak domaćinstva u Srbiji, a u današnjoj emisiji Agrojug gledat ćete. Do kraja godine trebalo bi da bude usvojen novi zakon o oznakama geografskog porekla za prehrambene proizvode, kojim se između ostalog predlaže da oni proizvodi koji imaju ovu oznaku, a ne proizvode se poslednjih sedam godina, izgube ovaj status. Ovo je potvrđeno u Ministarstvu poljoprivrede. Mi, nažalost, imamo takvu situaciju da za pojedine nema proizvođača iz različitih razloga, iz nekih objektivnih, poput kladovskog kavijara, koji se ne može proizvoditi jer u Dunavu više nema nekih od tih vrsta riba, ili su retke dok za neke druge jednostavno nema interesovanja kaže branislav rakitić rukovodilac grupe za kvalitet deklarisanje i označavanje hrane u ministarstvu poljoprivrede Konačno je oglašena prodaja hladnjače Voćar iz Aleksandrova u opštini Merošina. Preduzeće se prodaje prikupljanjem javnih ponuda, a sama prodaja zakazana je za 21. avgust ove godine. Pravo da učestvuju imaju sva pravna i fizička lica, koja otkupe prodajnu dokumentaciju i uplate depozitu iznosu od 46.856.955,16 dinara. Procenjena vrednost imovine koja se prodaje, a u koju su uključeni zgrade, hladnjača, porodični objekti, objekati i zemljište je 234.284.775,82 dinara. Imovina se kupuje u viđenom stanju i može se razgledati nakon otkupa prodajne dokumentacije svakim radnim danom od 10 do 14 časova, a najkasnije do 14. augusta 2020. godine. Savez pčelarskih organizacija Srbije pozvao je pčelare na preliminarnu prijavu meda za plasman preko pogona Naš Med. Traži se da za prodaju prijave neograničene količine šumskog i bagremovog meda koji će se, kako se navodi, prodati po pristojnim cenama. Ubrzo nakon što je objavljena ova vest, porasla je otkupna cena bagremovog meda kod drugih otkupljivača, što spos dovodi u direktnu vezu sa pozivom pogona u Rači da pčelari prijave med za prodaju. Cena koju će pogon plaćati za šumski med je unapred poznata i fiksna, odnosno 5,5 evra za kilogram, a za bagremov med je još uvek nemoguće precizirati jer cena na tržištu neprestano raste i iznosiće ne manje od 4,6 evra. Evropska banka za obnovu i razvoj postavila je novi rekord ulaganja u Srbiju u prvoj polovini 2020. godine sa 279 miliona evra na nove projekte kao odgovor na ekonomski uticaj pandemije koronavirusa. To je više nego dvostruko uloženi iznos u odnosu na prvu polovinu 2019. kada je banka uložila 130 miliona evra. Finansiranje je poraslo na nešto preko 5 milijardi evra u prvih šest meseci ove godine u zemljama u kojima Evropska banka deluje u odnosu na 3,7 milijardi evra godinu dana ranije i prethodni rekord za prvo polugodište od 3,9 milijardi evra postignut u 2016. godini. Banka je dopunila svoje povećano finansiranje uvećanom podrškom za sprovođenje sektorskih politika. Nakon što je objavljena vest o zatvaranju kompanije Megle u Osijeku, a potom i vest da svoja postrojenja sele u Bosnu i Hercegovinu i Srbiju, kompanija Megle Bosna i Hercegovina oglasila se saopštenjem Iz ove kompanije tvrde da se proizvodnja iz Hrvatske neće seliti u Bosnu, ani u Srbiju, jer obe zemlje već dugi niz godina imaju sopstvenu proizvodnju, prilagođenu najpre domaćem, a onda i izvoznom tržištu. Megle grupa prisutna je na sedam tržišta u Evropskoj uniji i zemljama regiona i na svakom tržištu razvija zaseban i održiv model poslovanja. Nažalost, u Hrvatskoj to, uprkos stalnim naporima i velikim ulaganjima, nije bilo moguće postići, saopštili su iz bosansko-hercegovačke kompanije Megle. Cena kupine u Srbiji godinama unazad je niska, pa je ne mali broj proizvođača svoje zasade iskrčio. Prošle godine je za samo 24 sata otkupna cena kupine u celoj Srbiji sa 80 i 100 dinara pala na samo 35 dinara za kilogram. Zoran Stojanović, član upravnog odbora Asocijacije malinara i kupinara Srbije i član radnog tela Vlade Republike Srbije za rešavanje problema maline i kupine, kaže da je ove godine najavljena cena kupine od 40 do 60 dinara a stav asocijacije je da proizvođači u tom slučaju treba da prekinu berbu. Cena kupine je u poslednjih šest godina izuzetno loša. Kreće se od 25 do 40, eventualno kad u nekom periodu i 50 dinara. Ove godine opet najavljuju nam šesti put, šeste godine za redom da će cena biti negde od 40 do 50 dinara što se tiče sorte Čačanska Bestrana, a do 60 dinara što se tiče ostalih sorti Loh Nese i tako dalje. Stav asocijacije Malinari Srbije i proljoprivrednih proizvođača Kupina jeste da pod ovakvim uslovima treba prekinuti berbu, jednostavno ne dozvoliti da se neko bogati na naš račun, zato što kupina ima sve veću i veću potražnju poslednjih godina u svetu. Recimo, prošlogodišnji rod koji je nama plaćen 40 dinara izvežen je po ceni od 190 do 250 dinara. I sada proizvođači mogu da vide na kakvom su gubitku i o kakvim je ovde stvarima reč. Tako da smatramo da ne trebamo dozvoliti još jednom da budemo pređeni, prevareni i da ostanemo bez zarade. Kao jedno od rešenja za problem otkupne cene kupine, Stojanović navodi stvaranje jakih udruženja malinara i kupinara. Što se tiče nekih većih mogućnosti jeste u samom udruživanju proizvođača stvaranju jakih udruženja koja bi ovaj, preuzela odgovornost i teret, da kažemo, borbe za veću cenu. Poslednji sastanak radnog tela Vlade Republike Srbije za rešavanje problema malina i kupina i Asocijacije malinara i kupinara Srbije bio je, kaže Stojanović, proteglog meseca, a na njemu je razmatrano unapređenje proizvodnje malina i kupina u Srbiji. Zajednički zaključak Asocijacije malinari Srbije i radne grupe je da pre svega treba ulagati u zdrav sadni materijal formiranjem malinara matičnih zasada na, da kažemo, teritoriji Republike Srbije, koji bi bili pod kontrolom inspekcija, tako da buduće zasade treba podizati znači sa zdravim sadnim sertifikovanim materijalom, kako se ne bi pojavile u narednom periodu razne bolesti koje smo Svedoci da se pojavljaju danas zato što smo u prethodnom periodu imali uvoz zaraženog sadnog materijala. Kako da se državnim merama stanje u srpskoj poljoprivredi promeni na bolje, pitali smo Miladina Ševarlića, profesora sa Poljoprivrednog fakulteta u Beogradu. Profesor Ševarlić rešenje vidi u uvođenju nekoliko grupa mera. Socijalna u cilju rešavanja demografskog razvoja sela, ekonomska kako bi se promenila proizvodna struktura, organizaciona kako bi se poboljšala organizacija poljoprivrednih proizvođača putem udruživanja. Jedna od mera je, po rečima profesora, prednost poljoprivrednika pri zakupu državnog zemljišta, kao i to da poljoprivrednici budu uključeni u rezervi mesa u živoj stoci. Gde bi bez ovaj, davanja garancija dobijali određen broj 50 stevnih unica ili 50 sjagnjenih dviski ili sjarenih ovaj, oplođenih jaradi, 50-ak i na taj način bili e, imali polaznu osnovu za ekonomski održivu u poljoprivrednu proizvodnju u stočarstvu, jer stočarstvo je jedina grana koja u potpunosti vezuje poljoprivredne proizvođače za gazdinstvo. Još jedna od mera koju profesor Ševerlić predlaže jeste povećanje broja poljoprivrednih savetodavaca za minimum 50%. Oko 280 savetodavaca u Srbiji nije dovoljno da 560.000 poljoprivrednih gazdinstava, 3 miliona hektara obradivog poljoprivrednog zemljišta i oko 1,8 miliona grla stoke da obavlja adekvatno svoj posao i daje preporuke za poboljšanje poljoprivredne proizvodnje. Istovremeno predlažemo što se tiče životnog standarda i uh, infrastrukture u selima, da se e, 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 žiteljima sela obezbedi minimalno 70% srestava koja se za te iste namene za infrastrukturu daju godišnje po jednom stanovniku u Beogradskih 10 gradskih opština, odnosno u krugu dvojke. Valjda jedan žitelj sela vredi za 0,7 stanovnika kruga dvojke. U protivnom mi ćemo imati situaciju da će se stanovništvo iz sela i dalje e, odlaziti u gradove ili u inostranstvo, pogotovo mladi i na taj način pogoršavaće se starostna struktura i vršiće se praktično a, ovaj, a, a, devastacija čitavih seoskih sredina, jer mi u periodu od 2002. do 2018. godine imamo oko 230, odnosno ugašeno je oko 230.000 porodičnih poljoprivrednih gazdinstva, to je otprilike 2300 sela sa po 100 gazdinstva od 4539 seoskih naselja u centralnoj Srbiji i Vojvodini spisak mera je dug, a profesora Ševerlića smo pitali koliko ozbiljno država može da primeni ove mere i koliko to brzo može da uradi. Sve se može ako politika hoće. Ako neće, onda će imati situaciju koju smo imali u ovom periodu. Za vreme ovog režima mi smo izgubili 70.000 porodičnih poljoprivrednih gazdinstva od 2012. do 2018. godine. To su zvanični podaci Republičkog zavoda za statistiku. To je katastrofalna situacija i postavljam pitanje za koga praznimo srpska sela. Na te teritorije će neko doći, da li te oprazimo za buduće reke migranata koje će naseljavati Srbiju i menjati nacionalnu i demografsku strukturu u Srbiji, u čim je to interesu i po čijem zadatku radimo. Sve navedene mere kojima bi se stanje u srpskoj poljoprivredi promenilo na bolje mogu se primeniti na jugu zemlje, a Miladin Ševrlić kaže da one pre svega treba da budu primenjene na porodičnim poljoprivrednim gazdinstvima gde su najizdraženiji procesi depopulacije i devastacije seoskih sredina i gašenje porodičnih poljoprivrednih gazdinstava. Tu dolazi normalno i potreba komasacije zemljišta da bi se ove napuštene napuštene parcele i gazdinstva uredila i da bi mogla ekonomski održivo da se uključe u proces poljoprivredne proizvodnje kako bi se povećali i veličina i uređenost poseda, a i pristupačnost pojedinih parcela za obavljanje odgovarajućih poljoprivrednih radova. Također predlažem da ministar poljoprivrede treba da bude agronom, jer ja nisam čuo da je agronom postao ikada i bio ikada i da će biti ministar zdravlja. Imajući u vidu značaj, mesto i ulogu a, revitalizacije poljoprivrede i sela, mislim da ministar poljoprivrede po funkciji treba da bude i potpresednik vlade ili jedan od potpresednika vlade, jer će država na taj način da da poseban značaj preko te funkcije potpresednika upravo a, sektoru poljoprivrede i sela pored onih 5% minimalnih koji su propisani zakonom o posticajama poljoprivredi i razvoju, ja predlažim još minimalno jedan od, od porezkih prihoda za razvoj seoskog turizma, jer seoski turizam zadržava i žensku i mladu radu snagu, omoguća udruživanje ili pravljenje nekih proizvodnih grupa koje će biti u funkciji obezbeđenja hrane ili većeg smeštaja za o, goste u seoskom turističkim domaćinstvima i na taj način praktično će omogućiti razvoj delatnosti oko poljoprivrede, domaća radinost, prerada drveta, sakupljačke delatnosti sa lekovitim biljem i tako i tako dalje.